Ekipa Grand Newsa oprezno ulazi u domove poznatih kako bi saznali da li se poznate dame podjednako dobro snalaze u domaćinskim ulogama kao i na sceni. Od jednog popularnog pevača naučili smo da je unuk nasledio dosta zanimljivih osobina, a popričali smo i sa mlađenim zaljubljenim golupčićima. Dobrodošli u Grand News. Ukro mi telefon. Mali još, ima godinu dana, ali ja mu stavim ruku, ono, znači tu je. Te pogrešan broj, te poruke koje stižu sa pogrešne adrese, poruka tipa, evo sad stižem, sad sam upravo sleteo, ključ od BMW-a ti je ovde. Kad bude krenula tablica množenja, rekla sam, obudit ću te noću. Da te proverim da li znaš. Morat ćeš i noću kad te probudim da znaš. Mislim da će biti kao čkalja u večernjoj školi. Slušaj. Da Iver ne pada daleko od klade dokazano je bezbroj puta. A sada nam je isto potvrdio i Jay Ramadanovski, budući da nam se pohvalio osobinama unuka Adriana, koji je navodno isti deda. Rađaj sinove i drugome, samo pusti me na mir. U prethodnoj godini Jay Ramadanovski postaje deka, te nije propustio priliku da nam se pohvali kako je unuk Adrian od njega nasledio pojedine osobine. Ukro mi telefon! A čini se i pevački talenat. Mali još, ima godinu dana, ali ja mu stavim ruku, ono, znači tu je. Voli da dođe kod mene i ja se, imamo, zedam sa njim na specifičan način. Ja malo to s njim angumski, znaš. Ali gotivi me, znaš, lupa mi na vrata da ja spavam. Deda, deda i tako. Da ne bi joj oprostio, kada bi je video, nisam siguran u to, druže moj. Budući da znamo da ga žene naprosto obožavaju, zanimalo nas je kakve mu se cure u ovim godinama dopadaju. Malo biram, ne ide da ja sad budem s nekom ženom koja ima 17, to je bilo pre 15 ili više. Ali sad ove 27, 28 mogu da dođu slobodno, ali ove klinke ne mogu, nema, nisam pedofilčina. Na našu opasku da izgleda odlično za svoje godine, Jay nam je poverio metode kojima se služi zarad mladolikosti. Pa dobro, ne izgledam baš nešto odlično, mislim. Ne kažem, sad izgledam ružno, ali imamo malo na dorču, igramo futbol, malo, onda malo viskija, znaš, mora, to poravlja. Da si moja devojčica, živjela bi ko kraljica, danju ko kraljica, a noću ko carica. Pevač nam je otkrio jednu anegdotu koja mu se desila na skorašnjem nastupu. Evo sam priliku da mi dođe na gostovanju jedna devojka. I sad ja džuskam, znaš, igram. Kaže, Jay, kako ne igraš ko ranije? Ona gleda spote od pre 25 godina, znaš. E, kažem, slušaj, ja sad imam 5 banjke, znaš. Pa ne možeš da igraš sa 25 i u 51, sad ću u 51. Da igraš isto je. Za snimanje jedne od Grandovih emisija, Jay je sam odabrao svečano odelo za koje mu nije bila potrebna stručna pomoć. Kakav bre stilista ko će ukrade cipela od 8 glave, bre. O jegulja, bre, vidi ovo, stilist. Ko će kupuje to, bre, stilona? Ej, Gianfranco Ferre, ovo sve. Iznesi vino nam sto, komad hleba i so, prosti na zeleno granje. Pevač nam je otkrio da nas od njega uskoro očekuju mnoga iznenađenja. Idem za Kanadu i kad se vrati imamo već dve pesme. Već se dve još druge rade i onda ćemo da uradimo još četiri da vidim sa Marinom i Futom šta ćemo, kako ćemo. Ja nisam izdao CD, imam 10 godina. Imao sam po jednu onu pesmu za festival, ali CD nisam. Sedam glava, a ni zrno mudrosti, čigra vidim ko će za me obavati. Pitali smo ga da li će se nove pesme razlikovati od njegovih starih hitova. E, slušaj, nisam ja mamut, jevo. Kako ispadne, ispadne.
Nakon izlaska novog albuma, Jay nam je obećao da će razmisliti i o beogradskom koncertu, koji silno iščekuje njegova verna publika. Jer to je sve što je od nas ostalo. Suzana Mančić otvorila nam i vrata svog raskošnog doma, te smo iskoristili priliku da zavirimo u najskrivenije kutke i usnimimo sve zanimljivosti. U narednim minutima saznaćete kakva je Suzana domaćica i kako se snalazi u kuhinji. Gde si sada, Suzana, ljubav moja? Dobar dan, dobrodošli. Uđite. Vrata doma Suzane Mančić otvorila nam je njena mlađa ćerka Natalija, koja nas je uvela u velelepni stan u trenutku kada je ponosna majka imala jutarnji ritual sa ljubimcem Noom. Dođi, ajde, hop, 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 ajde, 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 kako si glup, joj, kako si glup, majici svoj, ajde, hopa, o, tako, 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 ajde još jednom, hop, hop, tako, ali sam jedan opasan pas. Ja sam najopasniji pas na svijetu. Jel jesi? A? A? Nema te loptice koju on ne pojede. Grandiozna kamera zašla je u kuhinsku prostoriju, gde su domaćice pripremale prvu jutarnju kafu. Ja sam zadužena za kuvanje kafe, za odgovaranje telefona, ja sam sekretarica porodice Kunić-Mančić. Zbog nedavno ustanovljenog povišenog holesterola, Suzana je znatno promenila režim ishrane, a s tim u vezi konzumira i posebnu vrstu mleka. Od badema i od lešnika. A mi joj svi krademo rivukusno, ali nemamo holesterol. Pogledajte nam frižider. Ovo su sve dijete. Ručak, ručak, večera. Zdrava hrana, proteini. Ovo je poruka, suši, da, ovo je, nećemo da ih reklamiramo, ali to je ono od koga najviše suši naručujemo. Bez ničega mogu, ali ni pod razno, bez kafe i ljubavi. To je kombinacije, evo kulminacije. Kafenisanje je sada i zvanično počelo, a budući da je Suzanin telefon nekoliko puta zazvonio, poželjela nam se da je često opsedaju ljudi sa nepoznatih brojeva. Kako nađu broj, meni nije jasno. Kad se tako neko javi, ja uvek mislim da iza toga stoji neki novinar koji traži temu. Prosto nevjerovatno da samo se meni takve stvari dešavaju. Te pogrešan broj, te poruke koje stižu sa pogrešne adrese, poruka tipa evo sad stižem, sad sam upravo sleteo, ključ od BMW-a ti je ovde. Ne pišeš mi mila, ne javljaš se meni. Zapitali smo se kako njen emotivni partner Simeon reaguje na ovakve gestove udvarača. Nikada nisam bila opterećena, da li će da me vara, da li će traži neko drugo. Traži, brate, nije li, hajde, naći ću ja neko drugo, to se bar lako reši. Umiru za noc, za mojom kosom, za nogom bosom. Raskošno uređen stan obiluje fotografijama iz najrazličitijih perioda Suzaninog života, a u njenoj spavaćoj sobi imali smo pravu retrospektivu istog. Evo viš, najboljoj mami, to mora da se slika, da, da, da. A ovo sam ja sa 33 godine, već sam bila udata. A ona tamo, pogledaj, ona što je onako uokvirana u elipsu, to smo Biljana Jeftić i ja u Australiji u jednom zabavnom parku koji se zove Old Sydney Town. Muškarac sa nama zove se Milan, zaboravila sam kako se preziva, on je bio naš domaćin i slikali smo se u garderobi, u tim kostimima iz pretprošlog veka. Pa to je svačionica, garderoba u nekoj sportskoj dvorani gde smo imali koncert. Ovo su one kad su bile male. Ja sam ovaj Buca. Da, ovo je Natalija, ovo je Teodora, a ovo sam i ja kad sam bila mrša. Ogledalce, ogledalce, kaži mi kakva je ovo. Dok gledamo fotografije, sa sigurnošću zaključujemo da se Suzana nije mnogo promenila od početka karijere i ranih 20-ih godina. Nije bol, nije bol, ha, ha, to što divno voli. Još jedna grandiozna priča upravo počinje. Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli,
Ušetali smo u topli dom Biljese Čivanović, u kojem je vladala radna atmosfera, budući da je njen sin Mateja vredno radio na rešavanju domaćih zadataka. Kojom bojom ćeš da bojiš? I šta piše? Oboj ono što je najviše, a ono što je najniže za okruž. Da li da obojim? Oboj stablo, naravno, one boje koje jeste. Ovaj dvojec ima i stručno pojačanje, ljubimca Zevsa. Došao si da pomogneš? Aha. I on treba da radi domaći. Ne voliš kamere, ni ti, a? Isto kao ja. Morat ćeš da privikneš. Zavirili smo u Matejinu svesku za srpski. Da vidite kako loše piše. Otkako je naučio ovaj pisana slova, tako je štampana totalno zapostavio i to tako izgleda nabacano. Evo je četvorka. Izostavili smo jedan stih. Dobro, imamo mi tu i petica. Mateja je među najboljim đacima u razredu, a Bilja se trudi da mu maksimalno se posveti. Ja organizujem kontrolni, ja napravim kontrolni, ja postavim pitanja, ja tražim da proverim jednostavno koliko zna. Mama je skidala zadatke na internetu i štampala na štampaču i davala kontrolne zadatke. Da nije izabrala muziku kao životni poziv, Bilja bi sigurno postala učiteljica, i to stroga. Pa nije stroga, ali ono, nekad mi iznenadi sa zadacima koji su inače preko 100. Oni su radili sabiranje do 100, a ja potenciram da se zna i malo više. Pevačica ima zanimljive mehanizme učenja koje uskoro planira da primeni. Kad bude krenula tablica množenja, rekla sam, obudit ću te noću da te proverim da li znaš. Morat ćeš i noću kad te probudim da znaš. Mislim da će biti kao čkalja u večernjoj školi. Sve avion u svom čudi krila, da ne letiš, ona bi tu bila. Zanimalo nas je čime bi Mateja voleo da se bavi kada poraste. Pročiranjem. Snimite. Mislim da je ovo već... Samo ne morate mnogo blizu, ima ih previše, ne mogu da stignem sve da očistim, pa onda dalje. Da li ću da pilotiram ili ću da popravljam avione. Da popravljam avione, ili ćeš da budeš pevač? Da. Bilja nam je poverila da sin ima glasovnog potencijala i da najviše voli mamine pesme. Zašto me neko ne zaustavi, sve češće mi se mrak taj dogodi. Snim sve ne pesme. Zašto me neko ne zaustavi? To je prva moja pesma. Da, 2008. Uzet ću ga za PR-a, samo sačekamo neku godinu malo. Do tada Bilja vredno radi na tri nove pesme, za koje nam je otkrila kakve će biti. Balada, ova moja rumba, moj singl je isto brži, rumba će biti, tako je. Mi pričamo, a domaći se radi sam. Ne bismo vas mi više zadržavali, nas domaći čeka, mi to moramo da odradimo. Nismo želeli da im više oduzimamo vreme, te smo ih ostavili da se posvete zadacima. Verujemo da smo vam zagolicali maštu današnjim novitetima, te da ćete nas pratiti i narednih dana, jer smo mi uvek na pravom mestu u pravo vreme. Do narednog viđenja šaljem vam grandiozni pozdrav!